Ćao kockari, dobrodošli u novi klip. Danas sam smislio idealnu foru što se tiče Hellcase-a. Video sam kutiju koja košta 130 dolara i u njoj su samo noževi. Naravno ima i dobrih i loših noževa, ali mi se nadamo da ćemo da dobijemo ove skuplje. Jer barem jedan skuplji 400-500 dolara bi možda povadio celu kutiju. Problem za ovo je što imam samo 700 dolara na Hellcase-u, što znači da možemo da otvorimo samo 5 kutija. Nije idealno, ali mora sa time da se radi i tako ćemo da radimo. Nadam se da ćemo da dobijemo nešto jako, pa možda prodamo, otvorimo još neke kutije i sve to ode na upgrade. Vidjet ćemo, vi ukoliko ste novi ili vam se sviđaju ovi klipovi, lajkujte, subscribeujte se, znate već kako ide. Ukoliko želite da probate Hellcase, imate u opisu ovog klipa promo kod ili odete samo na Hellcase. Registrujte se preko Steama, u promo kod ukucate kod REMA i imate 7 centi i 10% depozit bonusa. Meni dosta znači, vi ukoliko želite možete da pokušate, naravno ukoliko imate ispod 18 godina, nemojte da se kockate, ove pare koje vidite na sajtu nisu moje. Tako da ajmo lagano da pređemo na sajt. Nema tu šta previše vremena da se gubi, evo vam gore promo kod, ukucate REMA, apply, dobijate 7 centi i 10% depozit bonusa ukoliko ste novi korisnik na Hellcase-u. A mi da vidimo šta ćemo ovde, imamo Case Harden, Slaughter, Doppler, 0.002%, 0.003%. Logično, s obzirom da su ovo veoma, veoma skupi noževi, ali naravno ima i onih lošijih ovde. Sve su noževi u pitanju, 130 dolara jedna kutija. Ajde, odmah da krenemo da vidimo da li mi možemo da dobijemo nešto, s obzirom da mogu da otvorim samo pet, malo me hvati trema, razumete, ali idemo. Ide, jak neki, neki jak, neki jak, neki jak, neki jak, neki jao. Ako ovako stvarno počinje otvaranje, boga mi ljudi, ne piše nam se dobro ni malo. Ni malo nam se ne piše dobro, ali uff. Mora nekako nešto da, evo imamo ovaj manchmallow, znači baciš manchmallow ovako u vis, onda ti padne tu na spod i onda klikneš. I sad ti da veoma dobar, no... Pa možda ti i ne da veoma dobar, možda treba da uzmeš dva ova i onda baciš jedan, opa, drugi, pa tu udari u glavu, pogledaj, nabodeš u glavu, tu, pa klikneš X i odmah otvoriš sledeću. Šta je sa navajom, ljudi? Šta je sa navajom? Ne razumem. Zašto samo navaja Urban Mest? Navaja ovo, navaja ono, ovo. Dajte mi dobar nož. Evo, gledajte u posljednjih 24 sata šta je izbacio. Znači, izbacio je Butterfly 620 dolara, Bayonet 300 dolara, Flipknife Blue Steel 300 dolara. Znači, zašto? Zašto ne bi mogli da daju nešto što valja? Ajde, ajde, sad. Četvrta kutija i... Pa ja ne mogu da verujem. Pa ja ne mogu da verujem, znači znate koliko je brzo srce krenulo da mi radi. Iskreno, srce je krenulo skoro da lupa ovako. Ali, ništa. Imamo još jednu kutiju da otvorimo. Sve ćemo to da stavimo na upgrade. Idemo na sve ili ništa. Ovde ide kutija. Čekajte, možda treba da uzmem tri manchmallowa i onda baciš jedan, baciš drugi, treći, čekaj, op, op, op. Ništa niste videli. Ali ja ću da vidim dobar nož, Huntsman Scorch, ništa to, možda 200 dolara max, ali nije to to, nije 105 dolara i to statra, jao ljudi, pa mi ovde imamo dosta, dosta manje para, 525 dolara, imamo i 56 dolara da malo privučemo Hanama, ali mi ćemo da stavimo... Pa kapiram da možemo da stavimo neki nožić, ali ovo je već dva puta, kako je ovo 1.5? 1.5 od 500 bi trebalo da bude, znači pola, zar ne? Što je 200, znači 800 dolara treba da bude početna cena. Nemojte, molim vas, to da mi radite jer želim veću verovatnoću, a to je Bellworn Butterfly Rust Coat. Što znači, ako prebacimo i sve pare,
imamo 64%, dobijemo ovaj nož, a ja znam pravu taktiku kako ovo uraditi. Znači, okreneš jednom ovde, pa vratiš, klikneš upgrade i pada rust coat. Pa evo ga bre, Butterfly Rust Coat, $809 bre. I u plusu smo, lagano smo u plusu. Imali smo koliko, 700 i nešto dolara, sad imamo 810, lagani plus na upgrade. To je to. To se tako radi, ljudi, to se tako radi. Rekao sam vam kako zapravo da dobijete i dobio sam. I to vrhunski nož koji ću definitivno da iskoristim, tako da šta vam kažem. Uz moj promo kod, još više sreće, šalim se, to nije da disklozujem, ne funkcioniš tako, ali ko zna, možda vas, baš vas onako pogodi još jedan nož kao što je mene. Mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, da vidimo možemo li da nastavljamo, da dobijemo ovako. Do tada, ćao!